Naravno, dobro jutro svim našim gledaocima. Prvo ću vam reći, ne dajte se zbuniti. Mi se ovoga jutra nalazimo u Artefakt kući na adresi Bulevar Despota Stefana broj 7, ali vam sad otkrivamo neke nove lokacije i prostorije gde će nas takođe i sačekati sutra, dakle 14. decembra sa početkom u 20 časova glumci predstave Klimaks. I premijera predstave nas očekuje sutra na ovoj lokaciji, a režiju je uradio Patrik Lazić, dok je dramaturškinja Dunja Matić. Ono što bih takođe istakla jeste da je inicijalna ideja za adaptaciju istoimenog filma Klimaks, za koji mnogi kažu da je jedan od najanksioznijih filmova i filmova koji nikoga ne ostavlja ravnodušnim, potekla od mladog glumca Alekseja Bjelogrlića. Njega ćemo takođe moći da pogledamo u ovoj predstavi pored njegovih kolega, a to je svakako glumica Anja Ćurčić, Andrej Nježić i Pavle Mensur. Šta se krije iza naziva Klimaks i gde se ogleda ta tanka granica između nagona, sa druge strane i razuma, čoveka i životinje? O tome ovoga jutra najpre razgovaramo sa Patrikom Lazićem, koji je reditelj predstave Sin, takođe jedno od najgledanijih u Artefakt kući, a da vidimo da li će tu uspešnost nadmašiti Klimaks. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro. Da li je sve spremno za premijeru i želim da čujem na koji način ste vi pristupili ispitivanju ove tanke granice o kojoj sam govorila u najavi, koliko je teško negde i do najsitnijih dubina ući zapravo kroz ovaj rad? Pa nekako svako kad pogleda taj film ima obično isti utisak, a to je da hoćeš da mu se stalno vraćaš, ali ne znaš baš zašto. I onda smo mi dugo, dugo vremena posvetili tome da otkrijemo šta je to zapravo što te u tom filmu toliko privlači, iako ne možeš reći ni šta je tema, ne možeš nekako odrediti ništa zašto bi se uhvatio i da kažemo, e, to je to. I onda smo zapravo otkrili da ono što najviše nas tu radi jeste to što tu noć, kada se ta grupa nađe na okupu, kada neko u to piće stavi tu halucinogenu drogu koja samo pokrene nekakve promene u njima, zapravo tu kreće da izlazi na videlo sve ono što je u njima potisnuto, svi oni najdublji strahovi, dileme, sve ono čega se stidimo. I zapravo smo hteli da pravimo priču o tome šta je ta druga strana nas. Mi svi u svakodnevnom životu stavljamo neku masku, idemo u svakodnevni život tako, ali šta je to što je u nama to crno, ta maska, ta neka senka koja se stidimo i kojom se ne bavimo, a ako se ne bavimo onda i preti da izađe kad se najmanje nadamo. Važno je napomenuti da pričamo o mladoj grupi, grupi plesača koji pred njihov taj najvažniji nastup dolaze u takvo stanje. Ja sam se, Patriče, javila iz potpuno druge prostorije Artefakt kuće, koja još nije otkrivena ni u našim uključenjima, a iz publici koja dolazi redovno u ovo pozorište. Na koji način ste se igrali sa prostorom i koliko je bilo teško da se i ta čulna dinamika predstavi na ovom mestu? Mi smo malo promenili odnosu na film, išli smo negde više ličnije znas, tako da nije više plesna trupa kao što je u filmu, nego smo napravili da je glumačka trupa i zapravo poigravamo se i sa tom njihovom potrebom da su i pozorišni i filmski glumci, tako da smo uveli u predstavu i tu okolnost da neke scene se igraju naravno uživo pred publikom, druge se igraju u različitim prostorijama u stanu i pratimo ih putem live stream tehnologije i kamere. To je naravno tehnološki ogroman stres, ali smo, mislim, uspeli da ga savladamo, tako da publika koja dođe, eto, da zna da gleda deo scena uživo, naravno, pred njima ovde na toj maloj udaljenosti u Artefakt kući, što je specifičnost prostora, a deo gleda iz raznih drugih prostorija u stanu. E pa, mi smo nestrpljivo da i mi doživimo Klimaks, dakle, u Artefakt kući. Dunja, svako ko je gledao film Klimaks može reći da je to film o stanju. Koliko je teško bilo adaptirati takvu priču i za vas izazov da se opet pokrene neka akcija kako bi publika sve vreme zapravo bila i dirnuta. Da, pa mislim, suština nekako to što je Patrik rekao, nas je privukla ta šokantnost i ta neka sirova emocija koja te ne dozvoljava ti da ne gledaš film. Ali to na sceni ne funkcioniše na isti način kao što si ti rekla. I onda smo se nekako trudili da to uvek bude prosto ništa nije privlačnije nego u ovom intimnom prostoru koji je toliko mali, da jedna osoba koja je mlada i koja stvarno priča o nekim problemima koje se nje tiče i koja proživljava vrlo emotivno, to radi na bukvalno 2 metra od publike. I u tom smislu smo se nekako, kad smo adaptirali stvari iz toga da oni više nisu plesači, nego da su sad glumci, i kad smo shvatili da u originalnom scenariju tog filma postoji samo 6 strana i da su oni mnogo toga improvizovali, nekako smo i mi pustili, rekli smo, ok, ne moramo sve da imamo sada, vidjet ćemo iz procesa nekako organski na sličan način kao u filmu i došli do
sirovih emocija koje smo tražili. A i taj tekst je dobio svoj život upravo kroz rad. Mnogo vam hvala na svim informacijama. Naravno da ćemo istaći da ćemo pored Alekseja Bjelogrlića i Pavla Mensura moći da pogledamo takođe i glumicu Anju Ćurčić kao i glumca Andreja Nježića. Želimo i vama dobro jutro. Dobro jutro. Anja, kako je izgledao proces rada na predstavi Klimaks i koliki je to bio izazov za vas? Pa glumački je bio zaista onako poveći izazov, zato što kao neko ko lično nije imao dodira ni sa kakvim supstancama ili bilo čime, bilo mi je dosta teško da shvatim na koji način funkcioniše celokupan organizam u takvom jednom stanju. Ali stvarno smo kupili jednu super ekipu i dosta smo pomagali jedni drugima, bili smo podrška jedni drugima, tako da što se tiče te energije zajedničke, to je stvarno bilo jedno neponovljivo iskustvo. I uvek glumac kada krene da radi na određenom liku, kreće i sebe i mora se, dakle, kopati po tim dubinama. Međutim, ovo je stvarno bila specifična okolnost imajući, uzimajući u obzir sam tekst. Koliko ste se vi i umorili i strošili u radu na ovoj predstavi i kako se sad osjećate pred premijer? Osjećamo se odlično i veoma uzbuđeno zapravo. Pa mislim da je veoma važna tema kojom se mi bavimo, a to je, što je već Patrik rekao, čovekova senka. I mislim da, pored tog šok momenta koji imamo u filmu, da naša predstava ima i jednu emotivnu dubinu i da smo uspeli da napravimo autentične likove samim tim što smo sve opšte stvari ostavili po strani. I hteo bih samo još da kažem da je decembar rasprodat i da ćemo uskoro da objavimo nove termine za januar, tako da dobrodošli. I to je najvažnija informacija za sam kraj. Ja vam želim mnogo sreće, hvala vam na svim informacijama. Vidimo se sigurno sutra u Artefakt kući, a čuli ste da je rasprodat decembarski repertoar za predstavu Klimaks. Pratite objave Artefakt kuće i dođite u januaru da pogledate ovu sjajnu glumačku ekipu, a ja ću još jednom reći da je apsolutno sve spremno za premijeru sutra, 20 časova, adrese Bulevar Despota Stefana, a malo smo i mi napravili našu posebnu organizaciju i scenografiju za sam uranak, pa tako sad svi možemo i da se okrenemo i da mahnemo našem Dragu i našim gledaocima. Drago!